Tradicija kovačkog zanata u porodici Agičević duga je gotovo čitav vek. O tome svedoče stare novčanice i fotografije o kvalitetu majstorski sertifikat danas jednog od poslednjih kovača u Pirotu Siniše Agičevića. Trudim se da održavam kvalitet. Tu je radio još moj deda, pokojni Ćale. Evo sad sam ja preuzeo zanat. Nadam se da ga obavljam efikasno i profesionalno. Posla danas ima mnogo manje nego kad je učio zanat u ovoj istoj radionici. Gvožđe se kuje dok je vruće. Dobro poznata stara izreka bukvalno se primenjuje u ovom poslu. Uglavnom radim poljoprivredne alatke, motike, motičice, krampove, ašove. Vršim i te sitne popravke, znači klepanje, oštrinje. Sekire su sad aktualne. Šta se najviše prodaje? Pa da prodam nekako ne mogu. Više radim uslužne delatnosti i klepanje, oštrinje ovih alata i raonika. Da je lako nije, kaže Agičević, a vrsta proizvoda diktira i vreme pravljanja. Najmanje treba kad se prave one mašice za ušporet, to isto radimo, a najviše normalno one sekire, raonike, težak posao. Zahteva i rad i umeće, ali evo održavam nekako. A kada odem u penziju, radnja će biti ugašena i tako da. Nema ni šegrta? Nema. Od nekadašnjih brojnih majstorskih radionica koje su uglavnom bile u Tijabari, danas je ostalo svega nekoliko, a stari zanati neretko su zlata vredni i u današnje vreme modernih tehnologija.